Njega smo godinama gledali na fudbalskim terenima. Danas ga gledamo kao političara. Ima jedan jako zanimljiv nadimak. A kako ga je dobio, otkriće vam gost sa kojim danas pijemo kafu. Poštovani gledoci, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Na kafi sa. Pa vidite kako, ja se mog nadimka ne stidim. Smatram da, a i svedoci smo toga da svi pravi Kruševljani i ljudi koji su u ovom gradu imali su neki svoj nadimak iz detinjstva, odnosno iz mladosti. Ja sam svoj nadimak dobio u mladosti, kada sam bio dečko od svojih 12-13 godina i igrali smo futbal u Pejtonu, gde su sada stambene zgrade, je bilo igralište, iznad igralište Kolonija, to znaju starosedoci. I tu smo stalno popodne igrali mali futbal subotom, nedeljom. I onda u jednom trenutku, u jednoj utakmici, prolazilo je jedno magare, vuklo kola ulicom i tu su bili Romi u tim kolima i ja kad sam šutnuo loptu, ja sam povodio to magare u glavu. I onda to magare nisu mogli da smire jedno 15-20 minuta koliko se uzbudilo. I zbog moje ovako prirode gde sam ja bio, posle toga sam bio tvrdoglav u nekim situacijama i onda je ostalo, tada je počelo žare magare, a i moj drug dobar koji je bio jedan od mojih najboljih drugara iz naselja Mudrkovca, Darko, njega su već zvali Dare Magare i onda, pošto smo se družili stalno, i to se desilo sa tim magaretom koga sam ja pogodio u glavu i tako je meni ostao nadimak Žare Magare. Moja ćerka se zabavlja sa dečkom koji je član Demokratske stranke Srbije i ta stranka je trenutno u opoziciji, tako da ja i on izuzetno dobro čak i sarađujemo, a dosta se češće i viđamo zato što on sad više vremena faktički provodi kod mene kući nego kod svoje kući. Da li vredi rizikovati sudijsku karijeru zbog tog novca koji nije, kako kažete, baš toliko veliki? Pa ja mislim da za 1000-2000 evra, kako se čuje po kularima i priča, mislim da se ne isplati jer naše sudije i rade i sude. Imaju neku nadoknadu na Superligi, ja mislim sada nadoknada, mislim da se dugo nije menjala, oko 26.000 dinara. To je znači nekih 260 eura i smatram da se sudi ne isplati da bude korumpiran i da izgubi sudijski poziv zbog par hiljada eura. Da li su vama, eto, 10 godina ste bili sudija, da li su vama nudili novac i pokušavali da vas potkupe? Pa nije bilo, bilo je posredno, ali direktnih kontakta i razgovora sa klubovima, što se kaže ono u četiri oka, nije bilo. Ti posrednici, da li oni imaju veze sa tim fudbalskim klubovima koji nude novac ili nemaju, ili su to neki prijatelji? Ne, to su neki prijatelji moji koji zna nekog tamo iz nekog Beograda ili Zemun ili šta ja znam i onda se čuju telefonom i ajde, da li može, probaj, tako dalje, tako dalje. Eto, bili ste 10 godina, bili ste i glavni sudija, bili ste i pomoćni sudija. Šta vam kaže igrač konkretno kad priđe, nezadovoljan vašom odlukom? Šta vam konkretno kaže, da li se desi da vas opsuje? Pa ima tu i dosta teških, ružnih reči. Jedan od najbezobraznijih igrača kojima sam ja sudio je Smiljanić iz Partizana. Po čaršinskim pričama, Napredak isto korišćen za te dojave, da li je to tačno? Priče bez osnova, utakmica, ja mislim da je to u prvoj saveznoj ligi, da li je bila Napredak Čukarički, ne mogu da se setim, 2-1 ili ne znam koji je rezultat bio, jeste bilo tih priča, ali je baš bilo priča da ne, da će Napredak da izgubi tu utakmicu, a tu utakmicu je upravo izgubio. Tako da stvarno, ja mislim da to nije tačno. Bilo je priča da će da izgubi i Napredak je izgubio ili pobedio? Pa verujte da to je bilo pre koliko, 2 godine. Da sam ja i sudio, mislim da sam još bio na listi sudija Superlige i nije se pričalo među sudijama, već se pričalo ovde u Kruševcu, u gradu. Često vas okrivljuju zbog loših rezultata Napretka. Kako vi reagujete na te prozivke i kako komentarišete uopšte? Evo sad ću vam kažem, ja u Napretku nisam ni predsednik, ni direktor, ni sportski direktor, ni šef stručnog štaba, ja sam jedan od 9 članova upravnog odbora. A da li vi ponekad određujete sastav Napretka, sastav igrača? Pa ja pola igrača, verujte, ne znam ni koje pozicije igraju u timu. Red je da se malo dotaknemo i politike. Ali moram pre politike da kažem da
Napravih posle 34 godine ovo rukovodstvo u fudbalskom klubu Napravih na čelu sa mnom, gde sam ja želeo i posle onog opraštanja, kada su reflektori bili i jurili u fudbalski savez i jurili sa koalicijskim partnerima i u Republici Gore, da posle toliko godina Napravih dobije jedan savremen stadion, gde će da budu reflektori, gde može da se igraju utakmice FIFA i UEFA, odnosno može da igra naša reprezentacija. Imaćemo nove stolice, imaćemo semafor koji, ja mislim, trenutno ima na stadionu Ajaksa i stadionu Čelzija. Evo, sada pređemo malo na politiku. Zašto ste odlučili da se bavite politikom? Pa, odlučio sam da se bavim politikom iz prostog razloga što živim u ovom gradu, krećem se po lokalima, po kularima, i onda sam u jednom momentu video neke ljude koji nisu iz našeg grada, ljude koji zarađuju na leđima naših građana, ljude koji se bore u svojim strankama za građane, a kada dobiju pozicije u Beogradu zaborave ovaj grad. Zašto? Pa zato što ih nije interesuje, ih interesuje njihova fotelja. Čim uđu u opštinu i vide kožnu fotelju koja se okreće lepo, levo i desno, napred, nazad, imaju sekretaricu, oni zaborave za svoje komšije, za svoje prijatelje i misle samo o tih 100.000 dinara koje primaju mesečno. Ajdemo da imamo, zašto Kruševac do sad smo mogli da budemo univerzitetski grad? E pa zamislite da imamo 4-5.000 studenta i da tih 4-5.000 studenta mora ujutro da izađu da popiju kafu, da doručkuju, da kupe hleba, da kupe jogurt i mleko. Koliko je to para u Kruševcu? A kontra tome idemo prema Beogradu i naši studenti tamo plaćaju po 200 eura, 300 eura stan. Ovde bi imali stan ili od bake, ili od deke, ili od mame, ili od tate. Znači, bili bi ovde i plus bi nam došlo još jedno 2-3 hiljade studenta sa strane, to je 1.500 stanova. I šta ja sve mogu da nabrojim što povlači to studiranje. Žarko, hvala vam puno na ovom razgovoru. Nadam se da smo uspeli bar malo da razbijemo tu famu oko vas i te čaršijske priče da pojasnimo. Hvala i vama i uvek sam na raspolaganju vašoj renomiranoj televizijskoj kući. Hvala vam puno. Nadam se da ste uživali u ovoj sasvim običnoj priči i da vam je ova kafa baš prijela. Poštovani gledaoci, vidimo se kroz 7 dana.